Do vozačke dozvole po starom pravilniku možete doći ako se prijavite u autoškole do 24. oktobra. Mnogi koriste priliku da uhvate poslednji voz koji podrazumeva manje časova teorijske obuke i znatno nižu cenu. Stari sistem podrazumeva da nema obaveznu obuku, teoretsku obuku i nema prve pomoći. Znači to je ono čega se svi sad, da kažemo, plaše i zbog čega svi pokušavaju da završe to što pre. I automatski time će biti niža cena, odnosno za toliko će biti viša cena kasnije. Zato je sad toliko navala i zato je sad krenilo. A što se tiče, u prvih 6 mjeseci je upisano nekih, u našoj školi nekih 60 kandidata, a sad je upisano 260 za 2 mjeseca. Znači, izuzetna je navala sad trenutno za polaganje. Dobro u novom zakonu što se već primenjuje je to što prvih godina dana dobijaju probnu dozvolu i omladina koji stiču vozačku dozvolu sa 17 godina mogu da upravljaju vozilom, ali uz pratnju punoletnog lica, odnosno neko ko ima već 5 godina vozačku dozvolu. Treba napomenuti da već sada važi pravilo da vozači koji nisu punoletni od 23 do 5 časova ujutru ne mogu upravljati vozilom, čak i ako imaju pratnju. Ko je završio obuku do 24. oktobra, ima mogućnost da i posle ovog datuma polaže po starom sistemu uz po 3 dodatna časa teoretskog i praktičnog dela uz polaganje prve pomoći. Ako je neko eventualno položio testove, za njega će proces biti još lakši jer neće imati obavezu polaganja prve pomoći. Promene u pravilniku se odnose i na samo funkcionisanje autoškola, ali mnogi segmenti novog pravilnika su nepoznanica za instruktore. Pa će se tromesečni period prilagođavanja, koji traje do 24. januara 2013. iskoristiti za adaptiranje na nove uslove. U autoškolama nema bojazni oko uvođenja novih pravila jer su ona prisutna svuda u Evropi. Svakako se pripremaju za novine koje će podrazumevati i preregistraciju nekoliko stotina autoškola u Srbiji, kao i nove dozvole za instruktore. Ipak instruktori smatraju da vozači već sada iz autoškola izlaze dovoljno obučeni, ali da je kasnije ponašanje u saobraćaju stvar svakog pojedinca.